neki se zaliću, hoće da udare u drvo, pa stanu, no i šokira, ali ja i zaustavi, nema problema, neće nigdje udariti, tu sam ja stalno, prometa ima poprilično, tamo. Ne može do jedan sat ništa. Blokirano do jedan, možete ovdje ni da zgrade. A može i tamo. Tamo. Tamo vam je lakše. Dobro, opet se ljudi snalaze nekako. Tamo. Ne možemo. Na zgradi ili tamo? Ne. Blokirano, do jedan sat. Tamo. Ne može. Ne može. Blokirano. Do jedan sat je blokirano. Ne, razumu ja sve, ali principi. Bila je sad policija ovdje i nisam. Jeba ja, mater, njema me zajebavo. A nije zajebancija, ovo je moje privatno vlasništvo. Moje privatno. U redu je. To nisam znao. Moje privatno vlasništvo. U redu je, niste znali. Ne može. Je. Ali ništa. Njih sam jedino propustio. Bilo je. Ništa, blokada do jedan sat, ovo je moje privatno. Nisam ja dobio pravo, ovo je moje privatno vlasništvo. A odvjetnik mi je rekao slobodno možete to napraviti. Eto, to toliko. Ovo je, nema prometa do jedan sat. Tako što je ovo moje privatno vlasništvo.